pisama, ne znam šta je. Ili da se produžava ili opet neka igra ili tako nešto. Šta? Produžava se? Čekaj. Dragi mladenci, s obzirom da većina gledalaca misli da niste bili potpuno iskreni jedno prema drugom i da su neke reči ostale neizrečene, glasali su i odlučili da večeras dobijete još jednu šansu da kažete šta imate do kraja iskreno. Vreme da ponovo odigrate igru. Istina, kao i sinoć, budite iskreni, otvoreni, bit ćete obavešteni kada možete završiti. Pozdrav, veliki šef. Znala sam. Ja sam bila maksimalno iskrena, tako da... Apsolutno. Ne znam, niti znam šta da pitam, niti znam šta da pričam više.